Rale, imaš neke šećeraše danas ovde, ne? Puno. Kako si? Čokoladni. Šta je ovo? Šokomuz. A neki dezert, a? Muz od čokolade. Ja se nadam da svi prepoznate čoveka koji stoji pored mene. Nismo ga videli dugo u emisiji, čak dve godine ga nismo videli, jel tako? Ne razumem. Istina. Dobro. Svi znate našu stalnu rubriku, kuvarski recepti iz Brauhausa u 16. becirku. Moj drug Raša je kuvar koji je stekao jedno veliko ime u gradu, samim tim što je bio šef koh Hotel Park Šembruna. Ja sam rešio ovoga puta da ga iznenadim i iznenađenje stiže. Jel se sećaš momaka? Zdravo. Robert, tako je. Mesara, VIP Požarevac, zdravo. Zdravo. Familije Betrib. Dobro. Da vidi da li ono što si zadnji put kuo, da li možeš i sada uspeš nešto. Aha, interesantno. Pa da vidimo da li će moći. Meni se lično smeje ceo grad, kaže, mnogo si debeo na onoj televiziji, evo, ako ću da uvučem. Inače, kad me vide uživo, svi pitaju si smršao jedno 10 kila, nisam, ovo je samo zbog ekrana i ovog kamermana što me stavi u 16.9. Ali ipak krivci za moju liniju jesu vi Požarevac i Brauhaus, Požarevljani. Šta si nam ti dono? E, pa danas ima... Ajde, izvadimo sve. Danas ima nešto po našemu. To je palenta. A, kore. Naše kore. Normalno. Dobro. Od mesa imamo par vrsta. Smo mu lepo upakovali. Higijenski, kako treba. Znači da ima, da vidimo šta će s time. A ne samo to, imamo i nešto od tebi zbog kilaže. Imamo malo vrsta povrće, to što ti voliš. Dobro, da. Znači da vidimo šta će da nam pravi, šta će da nam radi. Znači ima buranije, paprike, ovo je, kako se zove, cukini. E, ovaj put ne znam kako ćeš se izvući, vidi šta smo ti sve doneli. Imaš još neko iznenađenje? Ne. Slatki krompir. Slatki krompir. Topina pua. Dobro. Moji prijatelji iz VIP Požarevce i ja idemo u restoran malo da se provedemo. Vidio sam da imaš tamo neke goste. Ostavit ćemo ti jedno 15-20 minuta da nam pripremiš nešto i da smisliš nešto. Ma, u principu može odmah. Evo samo ove goste da završimo i onda možemo krećemo u akciju. Važi. Ajde. Važi, ajmo. To je to. Super. Nema više dobri svete, one lepe 65. Kad smo bili na svečari, kod kumova naših starih. Klizio je voz ko sanke, al smo stigli do palanke. Sjeverac je duvo ladan, pa ko ne bi bio gladan. I čim smo stigli viknu kum, svoju ženu Sido, ostavljaj Bog te vido. Spremila nam kuma naša za užinu paprikaša, malko ladne kremenadle i par sarmi svakom. Mesto leba, mesa bela, princes krofe, vangla cela, suvišljiva i koljiva i rezance smakom. E, kad se samo setim, ali se nekad i dobro jelo baš. Do večere vreme kratko, za kitni kez i za slatko, da odbiješ što ne vredi, da se kuma ne uvredi. Da moraš paziti, da moraš paziti. Naš kumpera, dipla gronom, reč o ovom, reč o onom, sve uz vino, portugizer, di gutljaj, sami klize. Tamo smo bili gladi, kada se začu Sido, večeru Bog te vido. Od je daren, astav šaren, sos paradajs, krompir varen, fine
češnice, kubrumince, karabatak svakom. Na podvarku čurka, snaha se dvije, čurka tu je prase, onda torte, razne sorte i rezance s makom. Ej, kad se samo setim, al se nekad dobro jelo baš. Vejao je sneg po šoru, sedeli smo do predzoru, baba reše, deder kaput, radni dan je, ajmo na put. Nema tu, jel? Radio ti baba. Alkum pera, oma skoči, šta to vide moje oči, sido, ne daj nikom kaput, prvo frušnuk, e onda knaput. Ne treba vredna kuma, ne sluša prve petle, brža je od raketle. Nosi vruća leba kriške, fafarone, čvarke, friške, začas sprema šunke, rena. Dobre, te vidim. O, našo. Od tvoje kese, da bi samo jedan tenje. E, da ću morati da ne istastava. Kažem, čekaj, još ne i nokle, pa šnut nudle, i griš trudle, i rezanci s makom. E, to je pravo. Sada vidimo šta će sada kaže. Ba se, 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 ba se,